Braćo i sestre, pomaže Bog. Mi smo se ovde sakupili da podržimo ovu organizaciju privrednika severnog dela Kosova. Bez privrede, bez rada nema ni leba ni sleba. A ujedno, podržavajući privrednike, podržavamo svakog radnika svojem radnom mestu, svakog seljaka na u njivi ili vadi. Podržavamo svoja ognjišta i hoćemo da poručimo da odavde, sa ove svete srpske zemlje nema nića, nema odlaska Srba. Ovde ćemo biti i ostati. A okupatori jednog dana će im dosaditi, pa će se svi setiti kako bi bilo da smo njihove zemlje okupirali, pa će se setiti da odu. Batali će i te pare koje primaju, otići će svojoj deci i svojoj kući. Ove pare koje oni primaju ovde na srpskoj zemlji svetinji, to su krvave pare. Ubili su Srbije i srpski narod i dan danas ga ubijaju. Bacili su toliko otrova, toliko uranijuma, toliko svega da će naša deca ispatati i unučići, paraunučići i šukunučići. Ja im poručujem da se skupe i da idu svojim kućima, a mi ćemo sa šiptarima lako ćemo mi sa njima. Oni će morati da slušaju komšilačke odnose ovde kao i uvek što smo živeli jedan pored drugoga, a nikakvu njihovu vlast nećemo priznati. Ja molim sve od 8 godina do 80 godina da se skupljamo dokle našu pravdu ne isteramo. Ja vas molim, dragi građani, a sada ću da poručim vlastima u Beogradu, poručujem Dačiću s ovoga mesta, s ove svete zemlje ponovo. Gospodine Dačiću, Kosovo nije oteto. Pokušavaju da ga otmu, ali ga ne damo. Mi ga ne damo. Ne daju ga Srbiji sa Kosova. I ne može Dačiću da kaže da je oteto kad nije oteto. Gospodine Vučiću, i tebi se lično obraćam, ali sa ovim rečima. Ja nisam vidio u rodnoj grudi srpskoj ni jedan spomenik da je neko umro gladan, lipsao gladan. Ali vidio sam 1000 spomenika što je ubio milosrdni Anđo. 1000 ima. Toga se mi moramo plašiti i ne dozvolite da vama komanduje bilo ko iz te Evropske unije. Možemo mi bez Evropske unije. Mi otpustim, neka nas puste da živimo na svoje ognjišta. Dragi građani, puno vam hvala na pažnji.